Dobar dan, dobar dan, dobar dan. Možda se pitate zašto ja pričam ovaj telefon. To je razlog zato što ja još nemam mikrofona, ali ću sebi nabaviti mikrofon za ovaj video. Okej. Okay. Uglavnom radi se o tome da sam ja sad na YouTube-u. ja, tako da onaj... Jebo, umater mater! Uglavnom ja sam sad na YouTube, ja sam to mislio da nešto da napravim da bude kvol, ono, kontaš. Uglavnom, o čem se radi, ja sam sad imao dosta nekih psihičkih, tripičkih problema, da sam sebi sad rekao da ću snimat se i stavit se na YouTube, jer mislim da će mi to pomoć u životu. Jer ako vama to smeta, boli me kurac, onaj, uglavnom ja ću to raditi sada i... Nadam se da ćete vam se to sviđati, da ćete to gledati. Možeš svašta nešto reći. Možeš pričati dugo sa zidom, nećete nikad, onaj, nikad te neće iznervirati, neće te ništa opsovati. To je prava stvar, možeš nešto našvrljati na zid, neće tebe našvrljati, neće te udariti pleskom, razumiješ? Ono, zidovi su bolji nego žene. Svezam se. Onaj... Nemam konteksta više. Uglavnom, sad sam ja na YouTube i snimat ću puno ovako budaleština o budućnost. Nadam se da ću vas onaj... da ću vas zadovoljiti s mojim sranjem. Ako imate koje ideje o čemu da pričam, odmah molim vas u komentare, subscribe, like, ovo ono. Ako vam ne paše, nemojte dislike, jer ću, ako saznam koje dislike, ovo mu jebat mater. Peace out.